Lazar na kraju krajeva naruši tu vojničku hijerarhiju. Prekrši zbog toga na kraju krajeva se ljudi službi okrenu protiv njega i pokušaju da ga smaknu. Naime, mi možemo da razumemo da Milojević naprosto je dobio nalog, to mora da se uradi. I nema razgovora. Kada su pale sve maske, da vidimo ko su to dvoje ljudi, da li, šta oni rade u životu i da li treba budu zajedno ili ne. Upravo sada se bavimo time. Šta je ta neka druga strana, to jest mračna strana, to jest strana Lazareva posle velike izdaje koje je doživio od jedine dve stvari koje nikada nije dovodio u pitanje, a to je čovjek čiji je posao da sve dovodi u pitanje. Ne bi ovo radili da im nisi potreban, Lazare. A baš lepo od njih. Tebi je ovo potrebno. A ti znaš da je meni potrebno, jel?